Njena priča nikoga nije ostavila ravnodušnim. Na ovome svetu ima još dobrih ljudi. Lepa reč i gvozdena vrata otvara, a oproštaj čini čuda. Naravno, gde ima dobrog, tu ima i zlog. Vaša visosti, uradila sam kako ste tražili. Pridobila sam Laru i mislim da će se sutra hteti videti sa mnom. Očekuju nas mnogo prepreka pre istine. Iza svakog ćoška vreba opasnost. Ne propustite drugu sezonu serije Snaga ljubavi. Samo na kanalu Ana and Toys igračke.